dobrodošli u novo izdanje vašeg Portreta Plus i počinjemo ga sa predstavanjem magazina Bilje i zdravlje, večernih novosti, koji je obeležio ovih dana 14 godina postojanja. A s kim ćemo da prelistamo nego sa glavnom i odgovornom urednicom tog magazina, sa Majom Ješić. Pa Majo, boga mi, ovako 14 godina nije malo, je li tako? Pogotovo za ovakav jedan magazin, prelistat ćemo ga, ali me interesuje što se tiče tebe i tvoje karijere. Znamo se sa televizije Politika. Onda si počela sa televizijom i pratila informativu. Je li tako? To nekako bio početak kako si ti zavolela novinarstvo i ušla u taj svet. Jeste, ja pripadam onoj generaciji koja je idealistički shvatala novinarski poziv i ulazila u to onako svim srcem, misleći da će malo promeniti svet na bolje, makar malo. Prekalili smo se i shvatili mnoge stvari da nije sve baš tako. Posle gimnazije i novinarskog smera, onda je sledio Fakultet političkih nauka i također žurnalistika. I tad nas je profesorka Neda Dorović, nas desetak, pitala gde bi volili da radimo. Tada je prva moderna televizija u Srbiji bila televizija Politika, čiji urednik bio Aleksandar Tijenić. Ja sam rekla da bi volila tu da radim i ona me je poslala kod svog kolege. Ja sam otišla tamo na praksu i ostala dugi niz godina. I tako, bavila sam se političkim novinarstvom, unutrašnjim političkim, zavisno od medija u kojima sam radila, da li je to pisano novinarstvo, znači štampani mediji, da li se radi o dnevnim novinama i o nedeljnicima. Radila sam na dve televizije, na televiziji Politika i na televiziji B92. Uređivala dnevnik, bila urednik deska na televiziji B92 za sve četiri njihove platforme. Tako jedno bogato iskustvo. Ali je to stresan? Jeste, ali stresan je to posao? To je jako stresan. Pogotovo u informativi. Jeste, to je jako stresan posao. Ja nikada nisam bila u informativi, ja sam bila uvek u kulturi i zabavi i to je stresno, ali ipak ne može se porediti sa radom u informativi. Ne može, to je nešto što melje, ali i nešto što uvlači kao mašina i to je prosto jedna i adrenalinska stvar i nešto što je vezano sa strašću. Jako težak posao, krivicom nas samih novinara, esnafski ili prosto društva i njegovog odnosa prema novinarima i novinarstvu, nedovoljno cenjen i plaćen, ali novinarstvo se radi srcem, kao i mnoge druge stvari koje nisu vrednovane na pravi način kod nas. Jeste. Ali sad evo, urednica Bilje i zdravlje, tako možemo da kažemo, ovo je ovaj prethodni, sad je ovaj rođendanski. Nešto ipak ovako potpuno drugačije, možemo da kažemo, ipak malo opuštenije. Namerno. Ja sam zaista želela posle preko 22-23 godine provedene sa one strane politike, radila sam i PR jednoj političkoj partiji. Želela sam da zaista zatvorim vrata za tom vrstom angažmana. A da li si? Sigurno? Za sada? Da, za sada nadam se da jesam, ali moji senzori i moji repetitori nikad nisu spušteni. Uvek sam informisana i više nego što treba, ali želela sam da se bavim nečim, mada ja mislim da se sada bavim nečim što je jako značajno. Ja mislim da sada radim najznačajniji posao, a to je da se bavim zdravljem naših ljudi, građana koji žive u našoj zemlji, njihovim psihičkim, duhovnim, fizičkim zdravljem, mentalnim zdravljem, jer mislim da smo dosta uzdrmani dešavanjima, nažalost bilo je previše istorije po glavi stanovnika u poslednjih 30 godina u našoj zemlji, tako da dosta je stresa, brzo se živi, što sve je psihosomatika, tako da toliko tema ima da prosto inspiracija za magazin koji sada pravim sa svojim koleginicama i kolegama je nepresušna. Da, šta kažu čitaoci? Kakva je čitanost tog magazina? Bilje i zdravlje je prvi magazin tog tipa u Srbiji. Znači, pre nego što se cela priča o zdravlju, zdravom životu komercijalizovala i nađena kao neki skraćeni put do zarade, Bilje i zdravlje, kompanija Novosti je osnovala taj magazin.
Mi imamo čitaoce koji koriče svaki broj od prvog broja. I oni su verni, oni su sada stariji, ali mi imamo sada jednu populaciju modernu, savremenu, ljude zrelog doba koji žele da se bave sobom, svojim zdravim, svojim životom na najbolji mogući način. Da li će se opredeliti za fitoterapiju, za alternativna medicinska rešenja, klasičnu medicinu. Imamo mnogo toga što je vezano... Da, evo, izvinjavam se, izvini, vidim da imate stalnu rubriku na čaju sa, uvek sa nekom drugom, jel, ličnošću, imate uvek ono što je aktuelno, ordinacija, jel tako, reportaža, fitoterapija, da sam ja neko, moj pogled na svet, alternativa, ono što si pomenula, tako, šta je ovo na licu mesta? Bilje i zdravlje na licu mesta. Bilje i zdravlje na licu mesta, i psihologija, rekreacija i zdravstveni turizam. To su, jel tako, da te kako kažem, stalne rubrike. Stalne rubrike, ove koje, naravno, uvek imam prostora da se uvedu neke nove. Naši sagovornici su kredibilni i mi nismo otišli tom komercijalizacijom. Ako nešto nudimo kao rešenje, mi nudimo kao pomoć u izlečenju što se tiče fitoterapija, alternativnih načina rešenja. Nismo senzacionalistički. Vi možete da vidite veliki broj magazina na kiosku koji u svom naslovu ima ili bilje ili zdravlje, ali oni jako kratko traju. A dobro, zato vi postoji, zato bilje i zdravlje postoji toliko, je tako, 14 godina. To je prvi magazin u Srbiji koji se bavio zdravljem. Mi smo ga sad malo i proširili nekim rubrikama jer mislimo i da su ljudi jako važni i njihov individualni pristup sopstvenom životu. Uveli smo i moj pogled na svet, neke neobične ljude koji svojim odabirom zanimanja, naprimjer, nisu po vokaciji nešto, a opredelili su se da se bave nečim drugim. I imaju hrabrosti za to. Imamo i rubriku Da sam ja neko, gde značajne umetnike, kulturne radnike, sportiste, pitamo šta bi promenili u našem društvu. Nije sve politika, i jeste. Postoje neke male stvari koje možemo da promenimo, a koje će nam kvalitet života učiniti bolje i mnogo, mnogo zdravije. A sad, koliko je i dalje bilo teško, Maja, potpuno i sa te jedne priče informative, tog stresa i tako dalje, preći sad ovako ovu neku potpuno priču o zdravlju i... Ja uživam. Uživam ovaj... Bilo je jako zanimljivo biti novinar u političkim redakcijama 90-ih i 2000-ih. Ja prosto nisam mogla ni da zamislim da budem negde drugde nego na ulici gde se ta istorija dešavala iz dana u dan. To je bilo dragoceno iskustvo, tu su se mnogi ideali srušili, ali to sve spada i u neki profesionalni i lični staž, u neka... i profesionalno i lično iskustvo i neko sazrevanje, kako profesionalno, tako i lično. Tako da, odabir da se bavim ovim je moj lični odabir, jer mislim da činim pravu stvar, možda čak značajniju u ovom momentu nego da se bavim političkim novinarstvom i da, ne znam, pratim političke partije i ono što oni rade. Da. Hvala, Majo. Evo, predstavili smo malo magazin Bilje i zdravlje sa urednicom Majom Ješić. Svakako vam preporučujemo da uzmete ovaj časopis koji postoji već 14 godina, a mogu da kažem da je cena samo 80 dinara, a mnogo toga možete da saznate i otkrijete, a možda i pomognete sebi. Idemo dalje na slikanje sljedećeg portreta. Ostanite uz nas. Thank you.
20. i 21. maja u Tržnom centru Ušće Vesna Dedić i Sanja Marinković, poznate dame, organizovale su već, ajde možemo da kažemo, tradicionalno svoj bulevar ženskih tajni. Družile su se sa raznim poznatim ličnostima i otkrivale ženske tajne. Gledajte Portret Plus, u nastavku pričamo o lepom izgledu, estetici. Nataša Zembov je vaša i moja gošća, a Nataša, bogom, vi ste u toj priči već 25 godina, je li tako? Da. I ovdje, da tako kažem, ste najpoznatiji kako kad vas predstavljaju, odnosno kako kad se vi sami predstavljate, kako kažete, 25 godina ste? Pa 25, već bogom i 26 godina, mi smo eto prvi neki, da kažem, anti-aging centar, ako mogu neskromno da kažem, novim prostorima, jer smo se otvorili davne 1991. godine, kada je to bila ona velika Jugoslavija, veliki region. I pa smo promenili, uvijek kažem, dve, tri države od Jugoslavije preko Srbije i Crne Gore do sad Srbije, tako da jeste to zvuči onako kao da sam radila u više država, tako čisto malo onako šarmantno i simpatično, ali svakako eto trajamo dugo zaista. A što znači to anti-aging centar? Pa anti-aging centar u smislu rešavanja različitih dermatoloških problema, u smislu zdravstvenih problema, problema sa kožom, lice i tela. Svi znamo šta je otprilike dermatologija, tako ono, crvenila, kuperoze, rozacije, psorijaze, raznih problema, pregleda mladeža i svih drugih izrastina sa kože, znači jedan korpus taj zdravstveni i drugi deo ova neka estetika, što ja zovem anti-aging, to je sad prihvatam nešto što kažemo da se zove ja u Diva Laser centru, kao vlasnik, to nekako mi je simpatičniji koncept healthy aging, zato što mi ne možemo zaustaviti naravno vreme i godine idu, ali ono što možemo da uradimo, to svakako možemo kontrolisano da starimo, da vodimo računa o sebi, o zdravom načinu i života, ako hoćete, i balansirane ishrane i sporta, ali naravno i upotrebi, recimo, lasera, po čemu smo mi kao Diva Laser centar najpoznatiji sigurno u čitavom regionu. Da li možemo u tome nekada i da preteramo? U smislu tog estetskog izgleda izgledamo mlađe nego što jesmo, a možemo da vidimo po medijima i uopšte ove neke naše poznate ličnosti koje nekada i preteraju u tome, pa izgledaju više kao neke plastične lutke, a nema ni mimike, gubi se uopšte njihov pravi onako izgled. I, pa to je, zato ja i kažem taj healthy aging, zato to i koristim kao jednu simpatičnu možda koncept.
gde kažem da je za nas najvažnije da nekako prirodno starimo i da, ali nekako ipak da vodimo račun o sebi. Ja ipak nisam za to kada uđemo u neke godine srednje, sad se te granice promeraju, to može budu 40. na primer. Recimo da onda mislimo da je vreme prošlo, da mi više ne trebamo budemo ženstvene ni atraktivne, takođe i muškarci koji potpuno onako tada prestanu da vode račune, tako da za to zaista nisam. Kad sam otvorila Divu, znači radnih 90-ih godina... A zašto ste uopšte ušli u taj svet? Šta vi se isprovociralo? Pa, pazite, ja sam se dugo bavila pre toga i sportom, držala sam časove aerobika među prvim u Beogradu. Nekako sam se tako od mladosti, od studentskih dana bavila rekreacijom, zdravljem, lepotom i nekako je to prosto tako logično, mi se da logično namestilo, da. Namestilo mi se da onda to malo proširim u tom smislu, onda je to od nekih kozmetičkih protretmana se proširuje i na dermatološke, na tu lasersku dermatologiju, što je upravo suština onoga čime se mi bavimo, jer radimo sa 7-8 vrhunskih dermatoloških lasera za rešavanje različitih, kažem, estetskih i zdravstvenih problema. Ali, kažem, ono što vi kažete, to pitanje, to je malo stvari izbora. Ja mislim da to nikad ne verujem da baš lekari u tim centrima koji, što vi kažete, tako veštački naprave osobu, da se ne vide ni godine, ni mimika, ni izraz lica, ni ništa. Verujem da su to želje i neki možda ideali tih osoba. Koje onda vi morate nekad možda da ispunite. Mi se u Laser centru Diva zaista trudimo da nekako edukujemo žene, pogotovo kad su to mlade osobe i da im skrenemo pažnju da one su lepe, kad jesu lepe, obično je mladost lepa i da nema potrebe za nekakvim velikim korekcijama kad imate, na primjer, 25-6 godina. Ali mogu tako neki, da tako kažem, neke korekcije da budu i opasne? Pa sigurno da mogu da budu opasne, ali mi ne radimo konkretno hiruške intervencije nikakve, koje su naravno invazivne, ozbiljne, zahtevaju stručni tim više lekara. Da, lekara, da. Tako da to naravno mi ne radimo. U Laser centru i Diva medika ordinacije, znači sad na Slavi gde se nalazimo na novoj adresi, rade naravno lekari, ali mi radimo neinvazivne procedure, to što sam rekla, lasere, koji rešavaju, na primjer, fleke, kapilare, neželjene dlačice, na nogama kapilare, sve druge promjene dermatološke na koži, zatezanje malo lica u smislu da se to osveži, da dobijete neki blagi lifting efekat, da sinete. Tako da se radi u tom nekom smislu PRP, recimo, što je prilično popularno, da se odvoje i sopstvene krvi, trombociti, faktori rasta i tako dalje, matične ćelije, da se na taj način podmladi koža ili da se reše neke rezidualne promjene, na primjer posle akni. Tako da uvek je to lepo da malo sinete i da izgledate svežije, naravno. Ono što me interesuje, da li dolaze kod vas muškarci i žene? Pa dolaze, ne, dolaze muškarci. Dolaze muškarci, ja se uvek šalim na početku. Sve više, zaista. U početku je bilo tako skromno i malo onako jedva su nešto stidljivo dolazili, stvarno. A sad dolaze hrabro potpuno onako i traže. A jesu različiti zahtevi muškaraca i žena ili? Pa da vam kažem, žene obično, naravno, uvek u nekim tako godinama prvo primete da im spali obrazi, borali se neke pojavile, često kaže i preko noći. To su sad, mi smo žene, zavisne i od hormona i od svega, tako da je to zaista kompleksnije. A muškarci, oni već dolaze i za dlačice, na primjer, visoko pozicionirane na licu, leđima, dolaze i za podmlađivanje, tako da su sad postali potpuno onako hrabri, tako da mislim da ih sigurno ima skoro 50%, što mi je drago. Dobro. U odnosu na 90. Da, dobro, hvala vam. Evo, došli smo do kraja još jednog izdanja vašeg Portreta Plus. Ja sam Drina Pešić i puno vas pozdravljam, naravno, iz Muzeja Narodnog pozorišta. Prijatno!